youtuberi, ja sam Anđela i nisam baš nova. Kako se zove, danas ću vam pokazati klip kako urediti svoj YouTube kanal. Kao prvo u pozadini treba biti neka prilagođena muzika, pa da nađemo neku lepu. Ja baš ovo ne znam, nije obično radio, neki veoma čudan. Ne vidi se. Aha, ovdje. Tako. Treba u pozadini da bude muzika, a mnogo tiša. Tako, na primjer, ja sam nekom zamislila na to, treba da bude super pozadina. I pa sad ja nemam pozadinu i ja ovako koristim zid. I samo se popnem na njega. Izvidite, ovo je bila baterija. I ovako samo popnem. Sad sam viša. Popnem se i to mi bude iza pozadine. Snimala sam provalila caku da nikad nemoj da snimate zadnji deo vaše kuće, samo da bude pozadina lepša. Ako se snima zadnji deo kuće, može se uhvatiti nešto što vi niste hteli. Pa važno je samo da se vidi iza pozadina, a možda da se snimate na nekom zidu. Evo, ja ću ovdje, isto i tako tu možete. Ja se sad ne snimam na kompjuteru, ja se snimam na telefonu, pa je malo čudno. Znači, pozadina treba da bude važna, muzika i to da brzo ne pričate, ali ja pričam totalno brzo. Nemam pojma, da nikad ne ponavljate nečije klipove koje su već radili, jer niko neće lajkovati jer će biti kopiranje, tako nešto slično. Da imate temu koju ste radili nekoliko dana, privežbani, da se vidi to da ste vi radili tu vežbu, da se to vidi, da je spremno, a ne sad kao ja, dobro, nisam spremna, uradim iz dosade, da bi vam pokazala kako treba. Evo, to je moj ormar i tu isto može da bude lepa pozadina. Tražite samo pozadine koje su lepe i naravno, to je to, važna je muzika, ne mora baš ova, može neka na stranom. I to je to, ćao! Lajkujte me ako vam se ovo svidjelo ili nije, na moj YouTube kanal, Anđela Đorđević, ćao!